Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Uvaženi ministre sa saradnikom, dame i gospodo narodni poslanici. Mi danas raspravljamo o donošenju jednog zakona, o toj istoj temi smo već raspravljali ranije i u ovom mandatu i doneli smo takav zakon. Njihovo primenjivanje jeste zapravo opravdano zahtevima građana koji su upućeni i vama, ministre, i vladi Republike Srbije i narodnim poslanicima. Predlog se odnosi na regulisanje statusa studenata i roka za završetak studija koje su započete u skladu sa propisima koji su važili pre stupanja na snagu Zakona o visokom obrazovanju. Dakle, Zakon o visokom obrazovanju, ako se malo vratimo unazad, koji je donet 2005. godine, je pretrpeo određene promene, naravno. Zakon koji je donet 2017. godine, zbog situacije u kojoj se studenti sada nalaze, moraće da pretrpi određene izmene. U vreme kada je donet zakon 2005. godine, možda odredbe nisu bile u potpunosti u skladu sa realnim stanjem stvari na fakultetima, možda su postavljeni kriterijumi koji su bili visoki, možda su postavljeni uslovi koje studenti nisu mogli da ispune, nisu bili spremni prosto da odgovore na takve izazove. Sada je u studentskim zahtevima izražena potreba za produženjem roka za završetak studija. Kako su već više godina studirali, ipak nisu uspeli da odgovore tim kriterijumima i da ispune te uslove koji su postavljeni i bili 2005. godine. Zbog delikatne situacije svakako u kojoj se ovi studenti nalaze, poslanička grupa Srpske napredne stranke će podržati ovaj predlog. Ali ja vas, ministre, želim nešto da pitam. Već smo danas govorili o mnogim fakultetima koji su primeri dobre prakse u smislu da su sami već pokrenuli određene projekte kako bi studenti brže završavali fakultete i brže stizali do tih diploma. Želela sam da vas pitam da li je moguće učiniti to na svim fakultetima, svim uslovno rečeno, mislim u smislu onih fakulteta na kojima postoje studenti koji čekaju donošenje ovog zakona i studenti koji žele da završe po starom programu. Dakle, da li je moguće da se na svim fakultetima organizuje nešto slično kako bi se tim studentima koji, bez obzira na to da li su to lični razlozi, profesionalni, porodični i tako dalje, o tim razlozima nećemo razgovarati, ali oni očigledno imaju neki problem sa savladavanjem gradiva, sa nekim profesorom, možda sami sa sobom i tako dalje. Tako da sam želela da vas pitam da li je moguće da na svim fakultetima se organizuju takvi projekti. Ono što sam još htela da kažem, danas smo svedoci jedne potpuno nenormalne situacije u kojoj takozvani studenti iz organizacije 1 od 5 miliona drže pod opsadom zgradu rektorata, ne puštaju unutra ni studente, ni zaposlene, obilaze ih samo njihovi džabalebaroši koji svakodnevno pokazuju zapravo u ovom trenutku i u ovoj konkretnoj situaciji i koliko loš odnos imaju prema sistemu obrazovanja. Pitam se koliko neko mora nisko da padne da bi stavio šator u zgradu rektorata i da bi tu legao da spava. Ponovo se postavlja pitanje koji su njihovi zahtevi. Da li je realno da zahtev studenata bude smena nekog ministra i da li je realno da se zbog toga blokira zgrada rektorata? Zna se šta studenti mogu da traže. Svi smo studirali, manje više, svi smo tražili nove rokove, svi smo tražili da nam se smanje školarine koje plaćaju školarinu, svi smo tražili produžetak studija itd. Ovo su samo politički zahtevi, ovo su samo pritisci koji se vrše na vlast, nažalost, zloupotrebom studenata i zloupotrebom vrlo važnih institucija. Tako su i 2017. godine, posle predsedničkih izbora, isti ti iz, ne znam, 1 od 5 miliona ili Ne davimo Beograd, razne žute patke i tako dalje, pričali da su protesti studentski, da su protesti socijalne prirode, ni tada nisu bili studentski, i tada su bili političke prirode, sa zahtevom da se ponište izbori, jer je naravno Aleksandar Vučić na predsedničkim izborima ubedljivo pobedio. Tako da je vrlo jasno o čemu se ovde radi. Ovde se radi o jednoj anarhiji, radi se o zloupotrebi studenata i univerziteta,
u interesu jedne političke opcije. I onda imamo jednu, kao što sam već rekla, nenormalnu situaciju i stojim iza toga što sam rekla da ispred zgrade stoje studenti i stoje zaposleni koji ne mogu da uđu u zgradu, a u zgradi rektorata su predstavnici jednog dela opozicije, u zgradi rektorata su političari kao što su Marinika Tepić, kao što je Lutovac, kao što je Boško Obradović i on se danas prošetao do rektorata i tako dalje, kao što su vođe organizacija čije delovanje je isključivo političko. Ja ih ovom prilikom pozivam da se oni lepo vrate na ulice sa koje su ušli u taj rektorat, jer očigledno ta uličarska politika im mnogo bolje leži nego da budu u bilo kom delu univerziteta ili rektorata, a sa svojim kolegama i koleginicama ću podržati ovaj predlog zakona kao ideju da se i dalje ljudima koji žele da se školuju u ovoj zemlji, da ostanu da rade u ovoj zemlji, da podrška. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospodin Šarčević, izvolite. Dam kratko odgovor, naravno da to zavisi pre svega od svake visokoškolske ustanove, a s druge strane i od studentskih parlamenata iz KONUS-a. Znači, ja ih stalno podsećam da oni imaju određena prava koje treba da koriste bolje. Rekao sam već i prošli put ovde da je zakon o studentskom organizovanju gotov. Treba je da bude u parlamentu još prošle nedelje, ali još neke usaglašavanje imaju sa ministarstvom finansija. Znači, nekom sledećom prilikom ću ja ući ovde sa studentima, pošto ja moram branim i taj zakon, ali smo ga zajedno uradili. Tako da tu stoje svakakva neka prava, pa i ovo pravo. Znači, oni moraju da zahtevaju to, znači da urede. Tamo gde je dobar odnos sa prodekanom za studentska pitanja i studentskim službama, gde, a mislim da većina visokoškolskih ustanova hoće. Znači, nisam do sada bar nigde dobio informaciju, sem ovi koji su u nekoj opstrukciji rada, jer sa nama i ne komuniciraju kao da su pripadnici neke druge države, a probleme koje stvaraju ja ne bih da iznosim, jer bi ispravo to radim sad namerno zato što su u nekom svom svetu. Ali mislim da će to biti uspešno i da će i profesori, i dekani, i svi drugih tetija se uradi. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Andrijana Avramov. Izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, poštovani građani. Današnji govor zapravo započinjem kritičkim osvrtom na predstavnike takozvane opozicije koji se u stranim plaćenim medijima zalažu za fer i poštene izbore. Moram da se zapitam da li predstavnici takozvane opozicije znaju zapravo šta znači reč poštenje. Reč poštenje je sinonim za čestitost, samosvesnost, moralnost i nepokvarenost. Za poštenje se zalažu oni koji su naš budžet oštetili preko 500 miliona, preko gradnja mosta od 400 miliona i kupovinom televizija zarad sopstvene promocije i reklamiranja. Reč poštenje koriste oni koji su duže vreme bili predmet obrade američke obaveštajne zajednice i snimka iz delikatnog apartmana u hotelu Waldorf u Londonu, gde su prikupljeni razni kompromitujući materijali gospodina Jeremića, gde je navedeno da postoji poseban materijal o njegovom devijantnom ponašanju. Oprostite, ja sam zaista potrešena zbog ovoga. Reč poštenje koriste oni koji su predvodili kriznu grupu koja je 2000. godine upala u Jugopetrol, preuzela vlast u energetskom gigantu i prisvojila vrednosne papire. Da, poštovani građani, to je bio gospodin Vuk Jeremić. Za fer i poštenje se hvataju i oni koji žele kamionom da gaze sopstveni narod, učesnike protesta i predstavnike policije, koji su tu da zaštite narod njih samih u takvim protestima. Gospodin Obradović zahteva nešto od nas, koji je izgubio svoju poslaničku grupu, koji je izgubio svoje članstvo, time što je upadao u RTS i navodio nedužnu decu i građane da prete, lome motornim testerama i razbijaju. Gospodo i džentlmeni dragi, reči fer i poštenje služe onima koji imaju fer i pošten odnos prema narodu. Poštenje znači uzornost, čistoća, obraz, ispravnost, nepotkupljivost, a ona na moju veliku žalost zapravo je ono što vi nemate, to hoću da kažem. Jer dela uvek govore više od reči. I vaša izgovorena rečenica, uspeh bojkota se neće meriti izlaznošću naroda, jeste samo odraz vaše nemoći, jer kako drugačije možete sprovoditi vaše ideje bez podrške naroda? Znači, vaša zamisao jeste da ćete se vi zalagati za vaše ideje bez podrške naroda. Zar vas ni malo ne zanima šta naš narod misli o vašim
potezima. Ovakva izjava je samo vaša potvrda da vi narod doživljavate kao robovlasništvo i smatrate da prosto vama narod pripada. Naš predsednik gospodin Aleksandar Vučić nas je naučio pre svega moralnom osloncu na vlast, a ne otkriću da vlasti uopšte nema, zahvaljujući vašoj prošlosti dok ste vi vladali. Naš predsednik je izabran kolektivnom voljom naroda i uprkos mojoj gorčini i uznemirenosti koju sam već napomenula da osjećam i ovakvom izlaganju, Srpskoj naprednoj stranci i našem predsedniku je imperativ da nastavimo da radimo i gradimo još više, da povisujemo plate u oblastima prosvete, zdravstva, kulture, da gradimo puteve i dalje, da otvaramo nove fabrike i nova radna mesta, da gradimo bolnice i to još jače i bez oklevanja. Ja kao narodni poslanik želim da se zahvalim našem narodu na podršci i razumevanju, na davanju snage i vetru u leđa, uprkos svemu što žele da nam sruše. Ali ne možete da obrišete i srušite sve što smo do sada uradili i što tek planiramo. Konkretno na opštini sa koje ja dolazim, a to je opština Savski Venac, ponosim se velelepnim izdanjem Beograda na vodi. Rekonstrukcijom Palate Pravde, koja izgleda lepše nego ikada. Imamo renovirane škole i vrtiće, sređene parkove, grade se novi velelepni objekti u Kneza Miloša i Sarajevskoj ulici, na Senjaku i Dedinju, zahvaljujući stranim investicijama. Rekonstruišemo Savski trg, Karađorđevu ulicu koja je završena i radimo mnoge druge projekte. Zahvaljujem se i našem rukovodstvu opštine Savski Venac, odnosno našoj predsednici Ireni Vujović na tome što nam je opština lepša i uređenija nego ikada. Sad ćemo se vratiti na studente, svakako i to je tema današnja, ne brinite ništa, gospođo Verice. Naš predsednik, gospodin Aleksandar Vučić, ne odstupa od odgovornosti koje se prihvatio i ne želi da izneveri naše građane. U našoj Srbiji se nikad više nije radilo i gradilo i to su jedini argumenti koje mi uporno pokazujemo, a ne govorimo samo. Mi tražimo način da razgovaramo sa takozvanom opozicijom, ali nećemo i ne možemo odgovoriti na laži, neistine i njihove besmislene zahteve, na zahteve onih koje volja naroda uopšte ne interesuje. Što se tiče današnjeg predloga zakona o visokom obrazovanju, u potpunosti ga podržavam, jer smo time dali mogućnost našim studentima ponovno produženje roka na naredne 2 godine. Ovom izmenom i dopunom zakona smo pokazali da razumemo i želimo da pomognemo našim studentima koji su upisali studije još 2005. godine. Svesni smo da su naši studenti usled spleta životnih okolnosti, da li zbog proširenja porodice ili stalnog zaposlenja ili zdravstvenih razloga ili članova porodice, bili prinuđeni da pauziraju sa studijama, ali istovremeno i molim naše drage studente ovim putem, jer mi je kao članu Odbora za obrazovanje stiglo zaista mnogo molbi za produžetak roka za završetak studija, da se potrude i završe upisane studije zbog nas i pre svega njih samih. Zaista smo uzeli u obzir sve vaše nedaće i zato se zahvaljujem pre svega i našem ministru gospodinu Šarčeviću, koji je takođe vaše probleme uzeo u obzir i podržao ovakvu odluku. Našim studentima želimo sretno i veoma brzo učenje. Hvala na pažnji. Reč ima narodni poslanik Olivera Ognjanović. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, poštovani građani. Mi danas ponovo pred nama imamo zakon iz oblasti obrazovanja i kao što smo već upoznati, radi se o produženju roka za završetak studija za studente po započetom nastavnom planu i programu u naredne 2 godine. Bitno je stvarati obrazovane ljude i podizati nivo obrazovanja našeg naroda. Vrednost intelektualnog kapitala je glavni izvor uspeha na nemilosrdnom tržištu i baza su bez koje je gotovo nemoguće sprovesti napredak i reforme koje sprovodi vlada Srbije i predsednik Aleksandar Vučić na čelu. Jer činjenica je da se reforme obrazovnog sistema sprovode upravo u cilju boljeg i kvalitetnijeg obrazovanja. Zato su visoko obrazovani ljudi od velikog značaja za našu zemlju, što je i stav Srpske napredne stranke. Studenti često snose posledice raznih životnih neprilika, ali zato im treba olakšati i pomoći da nastave put kojim su krenuli. Stvoriti zajednicu koja će pružati šanse mladima i time ih zadržati u našoj zemlji. Treba ih motivisati zato što će obrazovani, kvalitetni kadrovi svojom sposobnošću, kreativnošću i znanjem ubrzati proces razvoja celokupne privrede Srbije.
U prilog tome pročitaću kratku poruku jednog studenta koji kaže: "Podržite nas, nikome nismo na šteti, nikome nismo na trošku. Učimo, radimo, čuvamo porodice, redovno izmirujemo financijske obaveze prema fakultetima, poštujemo ustav svoje zemlje i želimo da ostanemo u svojoj zemlji sa svojim porodicama." Upravo ovih nekoliko rečenica opisuju razloge zbog kojih ću uvek podržati ovakve studente i zbog čega mi je zadovoljstvo da podržim ovaj predlog zakona i svaki koji će olakšati školovanje. I studenti koji su upisali studije po Bolonji takođe su počeli da nam šalju mailove i iznose svoje probleme i zašto nisu mogli u roku da završe fakultete. Ja se zalažem da se njima izađe u susret i olakša studiranje. Ipak, moram da se osvrnem i da kažem da je za svaku osudu blokada zgrade rektorata Beogradskog univerziteta, zato što je to zloupotreba studenata, zloupotreba srpske elite u političke svrhe. Ovo je moderna Srbija u kojoj nije zabranjeno izražavati mišljenje, ali nije dozvoljeno sprovoditi diktaturu kako sprovodi nekoliko Đilasovih plaćenika. Onemogućavanje rada zaposlenih u rektoratu i ugrožavanje interesa studenata i profesora je sramotno i pokazuje kolika je nemoć opozicije. Za nekoliko meseci imaće mogućnost da izađu na izbore gde ćemo videti kome veruju građani Srbije, a mi ćemo nastaviti sa ozbiljnim radom. Mi želimo jaku Srbiju. Naša vlada i predsednik Aleksandar Vučić zaista ulažu ogroman napor i vidi se napredak u svim oblastima. Zato ću podržati svaku promenu koja će nam doneti bolji život. Našim studentima želim da budu istrajni u ostvarenju svojih ciljeva, a vama, poštovani ministre, želim dalji uspeh u radu. Hvala na pažnji. Hvala. Reč ima narodni poslanik Ljiljana Malušić. Izvolite, koleginice. Hvala predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnikom, dame i gospodo poslanici. Danas pred nama predlog zakona o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Naime, o čemu se radi? Grupa studenata koja je upisala fakultet 10. septembra 2005. godine, a nije završila fakultet u roku, pa smo produžili jednom rok, pa opet nije završila, iz ko zna kojih opravdanih razloga, je zamolila da taj rok, molim vas, je zamolila da taj rok pomerimo za 2 godine i mi ćemo to sa zadovoljstvom učiniti. U toku rasprave, evo, govorimo već sigurno 5-6 sati, nisam čula ni jedno negativno mišljenje, što je jako dobro. Svako ima svoj krst, nikad se ne zna zašto ko nije mogao u roku da završi fakultet. U ostalom, fakultet nikad nije bilo merilo inteligencije, nego upornog rada. Upravo Vlada Republike Srbije, njen cilj je obrazovanje, obrazovanje za 21. vek. Treba da napravimo decu koju umiju da misle, koje će biti timski igrači. Ne treba nam reproduktivno znanje. Reproduktivno znanje je prošlost. Nama trebaju timski igrači, igrači za 21. vek. Treba nam IT tehnologija. E, to mi radimo. Zato je velika količina velika količina novca upravo uložena u obrazovanje. To nam treba. Pa sedite se samo kakve smo povike imali kad smo govorili o dualnom obrazovanju. 2017. godine smo doneli taj zakon. Šta je bilo? Pilot projekat, 500 đaka, 40 kompanija, krenulo lepo. Odmah se javili još 22 kompanije, još 500 đaka srednje škole, fantastično. Danas imamo 69 gradova. Skoro 6.000 đaka, preko 1.000 kompanija. Tako se radi, tako se puni budžet Republike Srbije. Nama treba primenljivo znanje. Znači, treba povežemo obrazovanje i kompanije. Ne treba nam više, završio fakultet, reproduktivno znanje. I šta? Treba još 6 meseci, godinu dana, mnogo para da ga uvedemo u proces, u radno mesto. Dobro je što ćemo produžiti studentima koji su molili da im se produži rok studiranja, nisu završili fakultete 2018. na 2019. Završit će ga, produžavamo 2 godine, 2020. 2021. To radi, važi takođe i za magistarske nauke, za buduće magistre, ali i za doktorante. I ono što je još vrlo važno, treba naglasiti, a predmet je ovog zakona, je da su studenti iz medicinskih nauka zamolili da se njima produži rok, pošto je njima rok bio duži za godinu dana. Sada njihov rok iznosi umesto do 21. do 22. godine. Ja se radujem što ću biti deo tima koji će glasati za predlog ovog zakona. Hvala vam. Dakle. Reč ima narodni poslanik Milanka Jevtović Vukojičić. Izvolite, koleginice.
Zahvaljujem. Politika Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke je Srbija zasnovana na znanju, na radu i blagostanju njenih građana. Naravno, u fokusu politike Srpske napredne stranke i ideje koju promoviše Aleksandar Vučić upravo je građanin i zaštita njegovog najboljeg interesa, kao i izlazak u susret državnih organa i institucija kako bi se kvalitet života svakog građanina u Republici Srbiji popravio. Predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju u fokusu ovog zakona su studenti, i to studenti koji nisu završili studije, odnosno koji su upisali studije do 10. septembra 2005. godine. Njima je bio rok da završe do 2011. godine iz raznih životnih razloga, odnosno u razloge ne moramo ni da ulazimo, ali oni nisu do tada završili započete studije, nisu završili master studije, nisu završili doktorske studije, i to je sve razlog da se njima da šansa da u naredne dve godine završe svoje studije. Znanje je moć, a svaka napredna ekonomija, a Srbija, zahvaljujući fiskalnoj konsolidaciji koju je sproveo od 2014. godine, tada premijer Aleksandar Vučić, svoju ekonomiju temelji na zdravim osnovama, ali takođe svaka ekonomija temelji se i na rastu i razvoju koji proističe iz znanja. Moram da istaknem da je ova vlada, odnosno u nadležnosti Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, su izvršene i te kako značajne reforme. Najpre želim da istaknem kao jednu od najznačajnijih reformi u sistemu vaspitanja i obrazovanja, to je dualno obrazovanje, to je sticanje moći učeniku i studentu da upravlja svojim znanjem kako bi proizveo uslugu, kako bi proizveo proizvod, kako bi on bio konkurentan na tržištu. To je mogućnost da kroz, to je naravno i mogućnost da se kroz razne naučno-istraživačke projekte steknu novi proizvodi i da se ide u korak sa savremenim dostignućima u svetu uopšte, da se ide u korak sa savremenim dostignućima u ekonomiji na globalnom nivou. Takođe želim da naglasim i veliku zaslugu ministarstva na vraćanju vaspitanja u osnovne i srednje škole. Vaspitanje je nešto što je nedostajalo dugi niz godina i kao da su ga nekom sabljom, posebno u periodu do 2012. godine, izbacili iz škola. Škola mora da svoj rad, sem obrazovanja, temelji na vaspitanju. Naravno da nije vaspitanje nešto što treba da radi samo škola, ali zakonskom regulativom vi ste to fantastično uspostavili red kroz povezivanje i sa roditeljima, kroz povezivanje sa drugim institucijama na lokalnom nivou, i pokušavate da vratite tu vrlo značajnu ulogu koje škole treba da imaju, a to je vaspitna uloga. Takođe želim da naglasim da su velika sredstva 2014. godine uložena u razvoj, odnosno u infrastrukturu, kada su u pitanju i osnovne škole i preškolske ustanove i visokoškolske ustanove. 150 miliona evra uloženo je za obnavljanje 128 škola, rekonstrukciju u skladu sa najvišim standardima koji se tiču i energetske efikasnosti, a sve u cilju stvaranja što povoljnijih uslova za učenje i rad kako dece, tako i nastavnika. Dve takve škole nalaze se i u Priboju, opštini iz koje ja dolazim, to je osnovna škola Desanka Maksimović, koja je u potpunosti rekonstruisana, i srednja mašinsko-elektrotehnička škola. Naravno, zahvaljujući
ekonomskom napretku i razvoju Republike Srbije od 2014. godine, zahvaljujući smanjenju javnog duga, zahvaljujući realnom planiranju budžeta, stekli su se uslovi za povećanje plata u ovom sektoru, odnosno u svim sektorima od 8 do 15%, između ostalog to će biti sektor koji se odnosi i na prosvetu i na nauku i za istraživanje. A što se tiče ovih političkih aktivista koji su se zatvorili u rektorat, moram da istaknem da su to u stvari politički aktivisti Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Obradovića, onih istih predstavnika žutog tajkunskog preduzeća koji su za 10 godina vladavine opljačkali građane Srbije za preko 100 milijardi evra. Samo Dragan Đilas, vršeći javnu vlast za 4 svoje kompanije, ostvario je prihod od 619 miliona evra, a neto prihod iznosi 105 miliona evra. Pa gde to ima da neko vršeći javne funkcije obogati se? Ima kod Dragana Đilasa, jer on polazi od parole što narodu gore, to njemu bolje. Naravno da su ovi protesti i da se oni zasnivaju na nasilju, da oni i da nasilje nešto je što apsolutno ne opravdavamo, radi se o zloupotrebi jedne manjine da zabrani osnovna prava većini, kako nastavnicima, tako i studentima. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Vjerica Radeta, izvolite. Član 27, gospodine Arsiću, ja sam samo želela da podsetim narodne poslanike da govorimo o predlogu zakona o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Već nekoliko sati prateći rad ovde, imala sam s vremena na vreme utisak da su neki poslanici pomešali papire, da su govorili o nekoj drugoj temi, neki o onome što je bilo u petak, pa su koristili taj papir, neki o nečemu što će tek biti u okviru ovog rebalansa budžeta i tako dalje. Naravno, nemamo mi ništa protiv širine u raspravi, naprotiv, zato se uvek zalažemo. Ali nekako bilo bi primereno, ne znam da li traje, odnosno da li je počeo, da li je nastavljen prenos, pošto dugo inače nismo u prenosu, ali ako jesmo i ako neko od tih zainteresovanih ljudi gleda ovu sednicu, a zainteresovani su svi ti studenti koji očekuju da im se produži rok za završetak studija, i mislim i na ove bolonjce i na ove takozvane stare studente, i ljudi će imati utisak da to uopšte nije na dnevnom redu, da se ovde priča o nekim sasvim desetim stvarima. Dakle, hvalite, evo hvalite ministra Šarčevića kako je u roku od 20 dana promenio mišljenje od nema šanse da se produži rok do evo produženja roka. Imate vi šta da hvalite, ali nemojte, dajte bar da se kroz raspravu bar neku naznaku da se radi o ovom predlogu zakona. Pogledajte dobro te papire sa kojih čitate da vidite tačno šta vam piše. Dakle, evo ja da iskoristim onda da podsjetim da mi kroz ovaj zakon želimo da, odnosno da tražimo da se produži rok i za bolonjske studente i da se na neodređeno vreme produži rok za završetak studija za ove takozvane stare studente. Hvala. Ne tražite da se izjašnjava Narodna skupština zato što bih htela da odgovara na vašu povredu poslovnika. Evo i vi ste iskoristili da povredu poslovnika kažete svoje političke stavove, kao i kolege narodni poslanici da kažu nešto što je u ovom trenutku politički aktuelno, osim rokova za produženje studiranja pojedine grupe studenta. Da li želite? Rekli ste ne. Idemo dalje po spisku. Reč ima narodni poslanik Zvonimir Đokić. Izvolite, kolega. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani gospodine ministre sa saradnicima, poštovani narodni poslanici, podržavam predlog zakona o izmenama zakona o visokom obrazovanju, kojim ćemo studentima, starim studentima, produžiti pravo da nastave svoje studije
i u narednim godinama. Podržavam zato što će korist od donošenja ovog zakona biti daleko veća i značajnija, a da nismo doneli zakon, to jest kada ga ne bismo doneli, onda bi nepravda bila ogromna. Takođe podržavam inicijativu da ministar prosvete da preporuku univerzitetima, fakultetima, to jest visokoškolskim ustanovama, da i studentima koji polažu po bolonjskom sistemu školovanja se takođe omogući, to jest produže rokovi i omogući dalji nastavak školovanja. Iz jednostavnog razloga da sada oni ne bi bili u neravnom pravnom položaju u odnosu na stare studente. Podržavam predsednicu vlade Srbije Anu Brnabić u stavu da ne ispuni zahteve grupe studenata koji blokiraju rektorat Beogradskog univerziteta sa nekim političkim zahtevima. Znači, podržavam je da ne ispuni te njihove zahteve, jer smena ministra finansija svakako nije studentski zahtev. To je isključivo politički zahtev. Nažalost, ta grupa studenata podlega je pritiscima i političkoj manipulaciji, pre svega od onih koji su ih danima unazad predvodili u šetnjama i protestima beogradskim ulicama, podlegli su pritiscima i uticaju Sergeja Trifunovića, Jove Bakića, Boška Obradovića. Žalim te ljude, žalim te mlade studente, mislim da grdno greše. Samo nekoliko dana pre tog njihovog upada i blokiranja rektorata, ovde ispred Narodne skupštine Republike Srbije mi smo imali jedan divan događaj, promociju mladih oficira, najmlađih oficira Vojske Srbije, gde je 160 najmlađih oficira promovisano u čin potporučnika. To su do tog dana, do tog događaja sve bili studenti Univerziteta odbrane, studenti Vojne akademije, to jest Medicinskog fakulteta Vojnomedicinske akademije, i tog dana su promovisani, postali su oficiri, promovisani su u čin potporučnika. Ponos Srbije, šta drugo reći? Najlepši deo Srbije. Svi drugi studenti treba da se ugledaju na njih, na njihov marljiv rad i na njihovu odgovornost. Zamislite, ako možete da zamislite, da je grupa tih studenata Univerziteta odbrane se okupila i zauzela, recimo, rektorat Univerziteta odbrane. Ili, recimo, da su zauzeli Vojno-medicinsku akademiju. Imaju neke svoje uslove. Da li uopšte možete da zamislite tako nešto? I da ne idemo dalje u pretpostavke. Mislim da ovi studenti koji su blokirali rektorat Beogradskog univerziteta grdno greše, da treba da napuste prostorije rektorata i omoguće rad rektoru i ostalom zaposlenom osoblju. Ministre, mislim da bi onaj primer, poštovani gospodine ministre, mislim da bi onaj primer koji je Ekonomski fakultet univerziteta u Nišu napravio kada je omogućio svojim starim studentima jednom organizovanom akcijom da polože određeni broj ispita i da dođu do diploma, mogao da bude dobar primer za čitavo naše visoko školstvo. Mislim da bi, eto, na sličan način trebalo da se organizuju i drugi univerziteti. Svakako ću podržati ove vaše predloge zakona jer su dobri i pozivam sve ostale narodne poslanike da takođe podrže ove predloge zakona. Hvala vam pažnje. Hvala. Reč ima narodni poslanik Aleksandra Jeftić. Reč ima narodni poslanik Milan Ljubić. Izvolite, kolega. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, poštovani narodni poslanici. Kako bi omogućili studentima koji su upisali studije do 10. septembra 2005. godine da završe započete studije, javila se potreba za izmenom u delu Zakona o visokom obrazovanju. Predlogom zakona utvrđuju se novi rokovi za završetak studija i to do kraja školske 2020. 2021. godine.
Tako će biti omogućeno da studenti upisani na osnovne studije i na studije na višim školama, na magistarskim studijama koji su prijavljeni za doktorsku disertaciju završe po starom nastavnom planu i programu. Razlozi zbog kojih su se studenti našli u ovakvoj situaciji su mnogobrojni. Život u teškim uslovima, izbeglici, invalidi, raseljena lica, ljudi koji uče uz rad, loš materijalni status. Nije bilo lako da neko ko radi, da bi izdržavao svoju porodicu istovremeno i uči. Isto je i sa onima koji su proterani sa svojih vekovnih ognjišta, a porodice podeljene ili u rasijanju, da uče i svoje ispite daju na vreme. Nije bilo lako ni onima sa bolesnim članovima porodice. Isto i sa invalidnim licima koji sigurno teže i duže moraju da uče da bi došli do uspeha, a često je uzrok i loš materijalni status. Želje, mogućnosti i stvarnost su nešto što istovremeno nije moglo da se uklopi. To su razlozi zbog kojih su ovih mladi ljudi ostali sa ponekoliko ispita do kraja studija. Sve je to dovodilo do zastoja i produžetka studija, a želja svakog mladog čoveka je da uči, da se usavršava, da zaokruži, kompletira svoje znanje i jednog dana bude stručnjak u svojoj oblasti. Tako da su morali da traže od ministarstva produženje rokova za davanje ispita, to jest završetka studija. Na ovaj način pruža im se šansa kako bi imali budućnost i realizovali započeto studiranje u koje su uložili trud, zalaganje i vreme. Sutra će ovi ljudi biti od koristi Srbiji, upravo zbog sve većeg priliva investicija, sve veće potrebe tržišta, ulaganja inostranih kompanija koje traže naše stručnjake. Važno je da imamo što veći broj visoko obrazovanih ljudi. Srbija je zemlja sa najvećim prilivom investicija u regionu. 2018. godine u Srbiji je uloženo 3,2 milijardi eura. Sve više kompanija koje zbog dobre infrastrukture i dobrih kvalitetnih uslova dolaze u našu zemlju i traže naše stručne kadrove, jer su imali iskustva sa našim stručnjacima i sa njima su veoma zadovoljni. Zato nam je svaki student važan u obrazovnom prostoru i značajan. Država i treba da ima što više stručnjaka i da podstiče obrazovanje, što ova vlada i čini. Srbija treba da razvija još više sve svoje potencijale i da se takmiči u znanju i uspehu sa drugim zemljama. I Srbija razvija sve svoje potencijale. Mi smo zemlja vrednih i pametnih ljudi. Ljudi su naš najveći i najbogatiji resurs. Neverovatan i nepresušan potencijal kroz koga se ogleda znanje i moć, ekonomski razvitak. To se mora naglasiti, o tome se mora posebno voditi računa. Ova vlada je to prepoznala, zato nam je svaki čovek bitan. Do svakog studenta koji će sutra imati prilike da radi i da nešto učini za svoju zemlju, da da neki svoj doprinos. Samo na taj način Srbija ide sigurno u budućnost, u nove izazove sa više školovanih ljudi koji mogu spremnije i sigurnije da se uhvate u koštac sa izazovima i otvore nove perspektive Srbiji. U danu za glasanje podržat ćemo ovaj predlog. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Milimir Vujadinović. Samo da vidim koliko još vremena preostalo. 6 minuta i 25 sekundi, izvolite. Hvala predsedavajući, uklopit ćemo se ukratko. Poštovane kolege, uvaženi predstavnici vlade, uvaženi ministre, mi smo već prošle godine govorili na ovu temu, odnosno na temu produženja rokova za završetak studija studentima koji su fakultet upisali po takozvanom starom programu. Prema nekim preliminarnim podacima, oko 1000 ljudi je u tom periodu završilo svoje studije, međutim, ne bi baš rekao da možemo govoriti o tome kao običnoj brojci. Naime, radi se o životnom pitanju i sudbini tih 1000 ljudi, odnosno tih 1000 porodica. Za mnoge od njih je to verovatno jedan od prelomnih trenutaka u njihovom životu i radu.
Činjenica je da još par hiljada ljudi se nalazi u jednom takvom procepu, odnosno u toj trci sa vremenom, sa željom da završi započete studije, i sa te strane mislim da trebamo da im damo podršku. Tim pre što mislim da ne smemo kao društvo dozvoliti sebi luksuz da u vremenu kada činjenica je dobar deo obrazovanih ljudi odlazi u inostranstvo, da mi zbog nekakvih naših prepreka i administrativnih, da kažem, začkuljica, ostanemo bez par hiljada potencijalno visoko obrazovanih ljudi. Takođe, mi poslanici Srpske napredne stranke smo oni koji cene rad i trud, oni koji cene želju i tih ljudi da završe započeti posao i da šire svoja znanja. Kao što cenim, uvaženi ministre, i vaš rad na poslu osavremenjavanja srpskog obrazovanja, kao što cenimo i rad, ako ćete na kraju krajeva, i ministra finansija na uspostavljanju stabilnosti u javnim finansijama, kao što cenimo rad i trud premijerke Brnabić, koja je u stvari najodgovornija za sprovođenje onoga što je vlada zacrtala u danu njihovog izbora, i na kraju krajeva kao što cenimo rad i trud srpskog predsednika Aleksandra Vučića i sve ono što on radi proteklih godina, i kada je u pitanju Republika Srbija i kada je u pitanju naš narod na Balkanu u celini. Kao što cenimo rad i trud u svemu onome što radi za Drvar, Grahovo, Mostar, Glamoč i sve one opštine u Bosni i Hercegovini i sve ono što radi za svaku od opština pojedinačno u Republici Srpskoj. E sad, činjenica je da neki visokoškolske ustanove počinju da koriste kao poligon za političko delovanje, ali pre svega za političko nasilje. E, to je ono što ne cenimo i ne podržavamo. Mi vrlo dobro znamo o kome se radi. To su puleni opozicionih lidera Đilasa, Jeremića, Obradovića, a takođe znamo i da imaju veoma moćne saveznike. Njihovi saveznici su uglavnom oni koji su danas uglavnom van granica Srbije. Treba li vam veći dokaz za to od onoga ako ovih dana ispratite sarajevske, prištinske, zagrebačke medije, vidjet ćete da su oni verni saveznici i ovih ljudi iz dela opozicije i saveznici posla koje oni rade. Mislim da to samo po sebi dovoljno govori i da ne treba ništa dodatno pojašnjavati u tom smislu. Međutim, uvaženi ministre, i vi i vlada i predsednik, budite sigurni, imate verne saveznike. Vaši saveznici smo mi, narodni predstavnici u ovom uvaženom domu, i vaš saveznik je narod u Srbiji i, ako hoćete, naš narod u regionu. Mi ćemo čvrsto stajati iza onoga što vi zajedno sa predsednikom države radite, a takođe vas molimo da zbog tog jakog saveza koji ima i Srpska napredna stranka sa narodom Srbije izdržite u tom svom poslu i odolite svim pritiscima koji ovih dana dolaze i prema predsedniku države i prema vladi Republike Srbije. A mi ćemo u danu za glasanje podržati i ovaj zakonski predlog čiji ste vi predlagač, uvaženi ministre. Hvala vam. Zahvaljujem. Pošto na listama poslaničkih grupa više nema prijavljenih za reč, pre zaključivanja načelnog pretresa pitam da li žele reč predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa, ili još neko ko nije iskoristio svoje pravo iz člana 96 poslovnika. Pošto se niko ne javlja, zaključujem načelni pretres o predlogu zakona. Sa ovim bismo završili sa današnjim radom i nastavimo sutra u 10 sati.